U selu Varda, smeštenom na tromeđi opština Kosjerić, Valjevo i Bajina Bašta, meštani na oko 900 metara nadmorske visine, u skladu s uslovima koje je priroda nametnula, dopunjuju kućne budžete. Duge, hladne zime i strmi teren nije im ostavio mnogo mogućnosti, te se po pravilu odlučuju za stočarstvo i voćarstvo, tačnije proizvodnju šljiva i malina. U tim granama poljoprivrede i Sekulić i naši današnji domaćini već decenijama pronalaze izvor egzistencije za svoju višečlanu porodicu. Moj otac još 74. godine zasadio malinjak ovde, tada je bila takozvana Valjevka, takozvana sorta maline, i od tih godina znači se bavimo malinarstvom. Trenutna neka površina je oko 70 ari pod zasadom maline. Normalno tu je sad, ima raznih znači zasada i vilameta, nešto malo mikera, pokušavali smo nove sorte, ali pretežno smo se ponovo bazirali na vilamet, jer on je nekako najzahvalniji i najotporniji ovde u našem podneblju. Crveno zlato, brend zapadne Srbije, uveo je u poljoprivredne vode i mnoge hobiste u potrazi za brzom i dobrom zaradom. A kada je tržište počelo da pokazuje sva svoja lica, mnogi malinari nezadovoljstvo su iskazivali protestima i blokiranjem puteva, ali ne i naši domaćini koji strpljivo i zahvalno dočekuju i ispraćaju svaku sezonu. Uvek je se to dešavalo da par godina bude dobra cena, pa onda naiđe neki period loše cene. Mi koji smo stalno se bavimo tom proizvodnjom, znači navikli smo znači da radimo tu malinu i kad je bila tipa 50 dinara i kad je bila 250 dinara. Površinu držimo konstantno istu, tako i što kaže, dokle bude moglo da se radi, i držat ćemo isto toliko. Da u ovom se ocetu nije izazovno samo baviti se poljoprivrednom proizvodnjom, nego i normalno funkcionisati i živeti, bilo nam je jasno, jer iako je proleće kalendarski stiglo, Sekulići se nisu opuštali. Ovde kod nas znači, znaju zime da budu jako surove. Evo recimo ova godina ovde je bilo snega malte ne isto kao i na Zlatiboru, nekih od 70 cm do čak možda i do 1 metra. Zna recimo nameti kad su, da jako bude problematično sa čišćenjem puteva. Videli ste dole da još nismo znači skinuli tu zimsku opremu sa traktora, jer mi imamo znači do glavnog magistralnog puta nekih 900 metara. Evo zimu se recimo za prohodnog tih 900 metara meni je jednom trebalo čak nekih skoro 6 sati da pročistim put, da bi moglo da se funkcioniše normalno. Kako bi novac tokom cele godine kapao u kućnu kasu, naši vredni domaćini bave se i mlečnim govedarstvom. Naše mleko predajemo ovde našoj lokalnoj mlekari u Kosjeriću. Korektni su ljudi za saradnju, redovno dolaze, znači bez obzira na sve te, recimo kao zimus, vremenske uslove i ostalo, tako da neka je normalna saradnja. Iako posla na ovoj farmi nikada ne manjka, gospodin Milan ima na koga da se osloni. Kad mi odrasli, da kažem, imamo nekih obaveza i ostalo, deca su tu uvek da pripomognu koliko mogu. Pa prvo kada dođem iz škole ja završim domaći, sve što mi je potrebno za školu. Onda ako su mama i tata u malinama, ja im se pridružim, obično vežem sa mamom maline ili sa tatom sečem višak, zavisi kako kad. A onda uveče kada dođemo iz malina ja se presvučem i odem sa njima u štalu. Obično pomažem mami da pomuzemo krave na muzilicu, a dok tata na primjer očisti štalu i sredi. To nije teško, to je onako lagan posao, samo treba prvo da se pogleda kako šta treba da se uradi, kako treba da se namesti one sisaljke od muzilice. I nije uopšte teško, ja sam to naučila od mame i tate kad su oni trebali da idu negde. I oni su im pokazali kako i šta treba da uradim, ja sam onda vidjela i sad znam sama, sad je to lako. Kad negde baba i deda odu, ja i majka dođem ovde i namirim jage i ovce. Pustim jage da posu i onda im pospem tamo u štali i onda ih sve uhvatim i onda ovce zatvorimo u onu dole štalu. Koliko imaš sad ovaca ovde? Pa trenutno 18. Reci mi, čula sam da svake godine imaš neke miljenike. Ko su tvoji miljenici? Pa kad se neka ovca ojagnji i ne ljubi jagnje. I onda ga ja hranim na flaštu i posle ono uvek ide za mnom. Miloš je tu i onda pomogne i bratu i sestri. Ali Miloš više ovako
prototip za mašinski park. Oko toga više voli da bude. Pa ja s tatom perem traktore i popravljam. Moja omiljena životinja na farmi je moj pas Max. Zašto? Pa zato što je mnogo sladak i voli da se igra. Iz gazdinstva Sekulića odlazimo na smeni, jer smo se uverili da dobro vaspitanje nije zauvek izgubljena relikvija. Uprkos tome što mnogi današnji roditelji zaboravljaju ili ne žele da prenesu prave vrednosti na svoje naslednike, na svu sreću naši domaćini nisu jedni od njih, već pravi dokaz da je tako malo potrebno da deca izrastu u prave domaćine i pre svega velike ljude.